dan, poštovani gledalci. Danas ćemo pričati o meču Partizan Aleksandrija koji će se odigrati sutra uveče i imamo veliko očekivanje tog meča i danas ćemo vam objasniti naše pretpostavke, postave i kako će sve izgledati i nadam se da ćete uživati u našem videu i izvoli šta ti možda gledaš? Ništa, isto što i ti i jedva čekam da počne. Isto. Odakle hoćete krenemo? Krenut ćemo od... Ajde prvo krenemo od prošle utakmice, šta si to video o prvoj utakmici, kako si se svidao Partizanom sastav i to sve? Uz to što je Milošević i Vanja Dragović su dobili crvene kartone na kraju meča sa AEK-om. Tako da mislim da je Partizan odigrao najbolje što je moglo prošli meč i da to je, mislim, za to da igraju u gostima, da je prosek Partizanove ekipe 22 godine. Znači jedna od najmlađih ekipa u Evropi. Tako da ovi momci su sjajno odigrali 2-0 pobjede u gostima. Odlično i nemam šta više da kažem, nastavim. Prvo ću tebe pustiti pa ću ja onda. Pa da, prvu utakmicu gledao sam preko telefona, pošto nisam bio u mogućnosti da gledam preko TV-a. Sjajno, odigrali smo dobru ofanzivu, dobar napad, dobro su se borili ovi mladi klinici, sviđa mi se kako igraju i to kako se bore za Partizan. Da ponovim, ovo je jedna od mlađih generacija, ima tu dosta da se popravi, ali je to jedan od slabih tačka je odbrana, videli smo da je ovo utakmica je bila nekih propušta u odbrani i to je dosta stopera što su mogli da kazne, ali moram napomenem da je jedan od glavnih junaka ove utakmice golman Krunić, koji je dosta odbranio u dosta velikim šansama Aleksandrije, dosta je spasao Partizan, ne znam koliko ima odbrana, 5-6 sigurno, tako da on je jedan od junaka i mislim da će Milošević trebati da se dosta pomoći za prvog golmana, pošto ima tu Krunića koji nije za otpisivanje. Onda što se tiče tih golova, videli smo kod prvog gola kako je ubacio loptu u bukvalno centaršut, kako je izveo koji je spirao. Mislim da je Vukotić Da, videli smo to tu. Lepom paralelom, znači na drugu stranu tačno za Kostića i Kostić maestralno rešava u malom mrežu. Videli smo taj Kostić ima dosta potencijala i svi oni imaju potencijala, mislim treba tu malo da se popravi to nešto i odbrana da se to pojača i to je to što ti imaš. Ja mislim da je ono sa AEK-om bila i trema za Kostić kada je promašio penal, ne može tu ništa da se zamera, mladi igrač nije iskusan u takvim utakmicama, dobio je tremu sigurno. Tako da svaka čast za momka. I mislim ovako, znači da je Partizan ofanzivno odigrao odlično, besprekorno skoro, ali odbrana je sad problem, to što su dupli pasovi lako prolazili. Mislim da je bio levi bek ili štoper je gađao te lopte duboke i to je prolazilo i to nije smelo. Imali su i neke prodore, prođe po 2-3 igrača Partizana. Na sreću Krunić je tu i igrači su blokirali šuteve, ali to je veliki problem. Ubacivali su lopte, glavom su bili opasni, imali su onaj jedan šut gde Krunić mora baš da se pomoći. I dragi gledalci, nastavljamo. Da, mislim da Sek neće igrati, ali ne znamo, vidjet ćemo u kakvom je stanju. Tako da možemo sad krenemo pevamo. Najbolji on je šampion. Najbolji on je šampion. Gde god da igra, Partizan sve redom igra, gde god da igra. Partizan sve redom igra, gde god da igra. Partizan sve redom
Idemo dalje. Malo smo se opustili. I što se tiče Zubairo, da li imaš neke, on je već duže vreme povređen, tako da on baš hvali o tom. Mislim da će se vratiti u Kojanu igru, tako da ne verujem. Stvarno? Zato što polomio je nogu, svi znamo šta se desilo u Kragujevcu. Da? Baš je bio nezgodan pad, koliko se sjeća. Da, vrištanje. Da, bio je baš dosta bolova i to. Tako da, ali on je jedan od dobrih, on je dao gol u derbiju onom, i jedan od glavnih faktora, ali nadamo se da se vrate. Sad si pričao o ovim Nigerijcima, da su došli 2 Nigerijca, oni će valjda dosta pojačati naš tim. I šta si rekao njima više? Dobro, šta si rekao? Znači, 2 Nigerijca treba da dođu, jedan zadnji vezni i jedan drugi... Pojačaj! Ajde! Kad probude se duhovi, da nam pale ne dođe, ne znam uvek živi partizan. Neka samo nikome ko godinu čini, s tobom uvek ostali smo mi. Zbog teške godine, vera nam ne umire, vraćaju se dani pobjede. O partizan, ole, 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 o partizan, ole, ole, ole. Kroz dužne prepeke, jezina na srcu, partizan je ludo volite. Na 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 na. Kroz teške godine, nam ne umire, vraćaju se dani pobjede. idemo dalje. Počeli smo da pričamo o 2 Nigerijcima. Šta si ti rekao njima? Pa, ja kažem da mislim da su oni bomba. Ne znam tačno ništa o njima, ali treba da verujemo u svakog novog igrača. Šta si rekao da igraju? Jedan je više okrenut ka napadu, vezni napadač, Da. a za drugog ne znam. Dobro, da vidimo šta da ti kažeš što se tiče ekipe Aleksandrije, kako ti oni djeluju? Aleksandrija, od njih najviše nervira njihov trener. Što? Krenuo je da, zato što je Partizan rodni klub sa CSKA i krenuli su da, krenuo je trener da vređa. Tako da ćemo sad da mu pokažemo šta se to desilo, ja to nisam ispratio. gde je on došao. Da, pokazat ćemo mu gde mu je mesto. Očekuje se velika posjeta publike, biće otvorena i severna tribina, biće prepun stadion, jug i istok rasprodati. Očekuje se baš dobar ambijent, dobro navijanje i koreografije i to sve. Znači, bit će igrači Aleksandrije po velikom pritisku, naši će biti pod velikim bodrenjem, tako da... Partizan se redom igra,